Zdravo, ja sam Mojin Radovanović, autor i voditelj emisije Naši dani koje nastaje u saradnji mog YouTube kanala Zdrava generacija i medijske kuće Centar. Nakon ovog vanrednog stanja i svega, eto, napokon smo ovde u studiju. Moji gosti su Bojan Savić iz Građanske patrole i Boško Dimitrijević, autor kanala Video dokaz. Dobar dan jednom i drugom, kako ste? Dobar dan. Dobro, odlično. Hvala na pozivu. Takođe. Hvala vama na odazivu na poziv. Bojane, vas bi pre svega pitao, tokom vanrednog stanja za Vaskrs imali ste, da kažemo, bliski susret sa policijom, nakon kog je došlo do teške telesne povrede vaše bubne opne. Pa ajde možda za ljude koji nisu ispratili ceo taj događaj, šta je ono što se tačno toga dana desilo, jer su bila poslije neka saopštenja policije i tako dalje. Aha, pa hajde ovako da kažem od početka prvo da bi znali kako se to desilo, šta je bilo. Ja sam izašao, pošto ja imam novinarsku legitimaciju, jel tako, i dobio sam od Udruženja novinara Srbije, čiji sam član, dobio sam dozvolu za kretanje u policijskom času. Ja sam izašao da izveštam da vidimo kako se policija ophodi prema građanima u toku policijskog časa. Da li su počeli, na primjer, da primenjuju neke malo kao ozbiljnije metode ili su ostali profesionalni kao što bi trebali da budu. I naravno vozio sam svoj auto neregistrovan, opet ako neko ne za tu priču, ja auto vozim neregistrovan sa oznakom neregistrovan, znači to nije tablica, nego je to obaveštenje da sam neregistrovan, piše lepo neregistrovan. I ja sam vozio tako da bi video i da li će u policijskom času oni svoj posao i svoju delatnost obavljati kako treba. I krenuo sam iz tamo gde negde tipa kod Ade su me zaustavili prvi put. Bili su kulturni, znači čovjek, odnosno taj policajac mladi me zaustavio, pitao li imam dozvolu, ja sam mu dao. Kad su utvrdili da imam dozvolu za kretanje, oni su zvali saobraćajnu policiju, oni su mi pisali lepo kaznu, najkulturnije, najljubaznije, imam taj snimak i to ću objaviti uskoro isto. Kada su oni završili svoje delatnosti, jel tako, oni posle idu dalje, ja sam nastavio da vozim svoj automobil na svoju odgovornost, jel tako. I onda sam se tako vozikao po gradu, negde sam, zaustavili su mi isto policiju, ja im pokažem dozvolu, oni me pusti i to sve. I onda sam došao tu, baš kod vas ovde u blizini studija, ovde na trg Nikole Pašića. I isto su me, znači, zaustavili policijske patrole, znači, proverili su da li imam ovu dozvolu za kretanje. Bio je tu malo problem zato što nisu sinhronizovali. Kod nekih prođe bez problema, neko mora da zove telefonom, ali u principu trebalo mi je 10-15 minuta da provere da je sve u redu. Onda su me isto tako predali svojim kolegama saobraćajcima na postupanje. I ja moram kažem da su oni isto bili maksimalno korektni, maksimalno profesionalni i tu nemam nikakve zamerke. Znači, ostali su dosadni, znači, tome što treba. Znači, ako je policijski čas, ako sam vozio neregistrovan, nisu smatrali to kao provokaciju, nego su odradili kao što bi radili da je normalno stanje. I sve bi to bilo super, znači, jedni su odradili posao kako treba, saobraćajci su odradili kako treba, napisali mi kaznu i uručili mi tu kaznu. I nije otkud odjednom se stvari dva inspektora koji dolaze onako brzo sa kolima, uleću pod rotacijom i kao da vidimo ovo papire. Ja sam vidio čak da su i ovi policajci koji su bili zatečeni, šta će ova dvojica ovde, mislim, kako postupanje možda ima inspektor kada sam ja u prekršaju? Da, inspektor je prišao vama i pitao ko ste vi, vi ste rekli ja sam zaustavljen. Ja sam zaustavljen, što bi mu ja rekao ko sam ja, znači šta to njega zanima kao inspektora kad sam ja u prekršaju. Ja nisam pretio policajcu da ću da ga bijem, nego sam samo dao svoje dokumenta i rekao sam nisam registrovan, oni su meni to evidentirali tamo kaznu, ja sam mogao da idem dalje. Ja sam imao osjećaj kad sam gledao onaj video snimak da se njegovo ponašanje malo promenilo u momentu kad je onako cinično rekao kao ovo je vaš auto. Da, super, odlično, da. Pa dobro, ja sad to, mislim, ja ću snimiti na svom videokanalu videoklip koji će se zvati, znači, rekonstrukcija hapšenja, zato što sam ja sad kad je prošlo vreme i sa vremenske distance, malo sam izučio, malo sam se čuo sa raznim prijateljima, onim koji vas poznaju i ja sam napravio rekonstrukciju celog tog događaja. Znači, oni su tu došli sa namerom da postupaju prema meni, kako god. Znači, bilo im je da me isprovociraju na bilo kakav način, da me uhapse i da me odvedu u stanicu, da me privedu, da mi uzmu možda tehniku, da me drže 3-4 sata. Znači ono kao maltretiranje koje policija inače stalno sprovodi, odnosno pojedini policajci, da kažemo u skladu sa zakonom, a u stvari nije u skladu sa zakonom, jer ako on dođe, mene namerno isprovocira da bi me uhapsio, to je protivzakonito, je li tako? Znači on mene provocira da bi imao osnova, pod znacima navoda osnova, da me uhapsi, jel tako? I oni tačno se kod njih vidi da su oni bili poslati od strane tog nekog Jakšića, posle sam saznao da je to, ja mislim, zamenik načelnika policijske stanice Stari grad. Znači, taj Jakšić je njih zvao i rekao jednog onaj Bojan Savić tamo, pošto je čuo kontrolu preko Motorole, idite tamo kao izmaltretirajte ga, šta ja znam. E sad tu je
I posle sam i to čuo isto, tu je eskaliralo to stvari, što oni nisu uspeli mene da isprovociraju, nego sam ja uvijek argumentovao njih poklapao i na kraju je taj jedan Željko, što sam kasnije saznao ime, on je planuo, izdao se na mene, ja sam izdao na njega, jer ne dozvoljavam da se dere, pa ne znam šta da je, i on je kao uhapsi ga. Znači, to je odradio totalno protivzakonito i van svih pravila službe. I onda, naravno, posle toga se čulo u snimku, znači, da kako mi psuju sve živo, znači, ponašaju se kao najgori oni, znači, kao najgori ološ. Znači, takvi ljudi, ne da ne bi smjeli da rade u policiji, nego bi trebalo budu u zatvoru. A ja se kladim, ja to ću sad provjeriti ovih dana, znači oni su sad, evo koliko je prošlo, ima skoro 3 nedelje, kako je prošlo, to možda ima i 3 nedelje, oni su i dalje 100% na dužnosti, nikom ništa, policija se pravi blesavo, unutrašnja kontrola nije odreagovala, znači ništa, kao da se ništa nije desilo. A on je čovjek mene uzeo, vezao me, znači ruke su mi bile vezane, znači pozadi i u kolima mi je rekao, ne znam, sad neću da ponavljam, neću da se spuštam njegov nivo, ali nešto me opsuvao. Možda se čuje na snimku, da. Ne čuj se na snimku, zašto tad nisam snimao. Znači ono što sam vratio snimak, to je do momenta kad su me uhapsili i ubacili u vozilo. A dok su me vozili do stanice, tu je iskoristio priliku dok sam bio vezan i nisam mogao se branim da me udari u glavu. I pogodio je baš u uvo i imao sam naprsnuće bubne opne i morao sam u roku od 72 sata da idem na operaciju da ne bi imao oštećenje trajnog sluha. I ja sam to objavio, taj videoklip, i rekao sam da to treba da uradim, sva sreća, pa imam veliku podršku naroda i na tome, znači, stvarno svaka čast, znači, oni su sredstva za operaciju uplatili roku od bukvalno par sati. Ja sam posle objavio na Facebooku, na YouTubeu, nemojte više da uplaćujete pare, posle sam čuo da su ljudi pričali, jednog onaj ludak kaže, ne treba mu više para, još mu više, kaže, uplaćujete, treba ćemo za advokate. Tako da su im uplatili sredstva i više nego što treba za operaciju. Zanima me u trenutku hapšenja i svega toga, jesu tu bili ovi saobraćajci koji su se prvo zaustavili, šta su oni... Šokirani. Ljudi su bili šokirani, gledaju šta se dešava, odakle ovi šta dolaze, kakve imaju veze s tim. Ja sam pre toga, znači imam snimak i taj ću objaviti ceo snimak. Ja sam s njima maksimalno korektno komunicirao. Čak su došli saobraćajci i rekli, molim vas, pošto vam je vozilo neregistrovano, da ga preguramo, mi ćemo vam pomoći da preguramo vozilo do parkinga. Kažu, nema problema. Ljudi su stekli, mislim, ljudi imaju utisak da ja mrzim policajce i to sve. Ja njih ne mrzim. Ko je odgovoran? Ja ću snimiti i reći, evo, ovo je primjer odgovornog policajca, ovako treba svi da se postavljaju. Ko nije, snimit ću ga i dobit ću ono što treba po zasluzi. I onda su ti policajci upravo bili zbog toga šokirani kad su vidjeli da su došli 2 inspektora koji ne treba da budu tu, njihovo to, znači nije njihovo ovlašćenje, znači to ne treba njihovo delovanje. Šta njih ima da zanima prekršaj što sam imao na Čukarici za ustavljanje, kakve to ima veze? I oni su bili šokirani, onda je ovaj jedan njima rekao, alo, ajde šta ti je bre, šta si se uplašio, idemo zajedno. Onda i policajci. Taj inspektor koji me je udario kasnije, on je pričao ovima, da, kao on ih je kao zvao je Jakšić, ne brinite, vodimo ga u stanicu, znači nećemo ga vodimo da ga ubijemo ili da ga streljamo, nego ćemo ga vodimo u stanicu kao zvao je taj Jakšić. A sa tim Jakšićem se on kao vadio da je to kao legitimna radnja. Međutim, ja sam bio u kolima, ja sećam šta je bilo, sedim u kolima. Dečko policajac koji vozi, on sedi ovako ukočen, ne mrda, znači uplašen, vidi se da nešto nije kako treba. Napolju njegov vođa patrole šta je bio stoji i raspravlja se sa njim, to je taj snimak kad se čulo. Znači raspravlja se sa njim i kaže, alo, neću da ga vozim, razumiješ što ste ga stavili kod mene u kola, kaže, alo, šta ti je, Jakšić je zvao, vodimo ga u stanicu, vozi kad ti kaže. I njih dvojica su seli u kola, bukvalno kao voštane figure, ovako su bili stegnuti, skamenjeni 2 policajca. A ovaj sedi pozadi i počin da psuje nešto, ja mu kažem, malo čoveče, pa ti shvataš šta će se desiti posle toga? I on mi je rekao, čuti bre, nešto je opsuo i tad me udario. Znači, i kad se to desilo, ja sam počeo deram njega, rekao, gotov si, znači, propastit ću te, znači, pravno, znači, tužit ću te, znači, suspendovat ćeš biti, znači, neću sati dokle god sam živ, razumeš? I on je valjda vidio da sam ja odlepio, onda se malo smirio, tad me više nije dirao, a kažem ti, ova 2 policajca koji su sedeli napred, zucnuli nisu. Znači, videli su da se nešto totalno pogrešno dešava mimo svih pravila i nisu želeli u tome da učestvuju, razumeš? Kako dalje će teći, da kažemo, cela ta prijava na njih, razgovarali sa svojim advokatskim timom, sa advokatima, šta je ono što ćete u daljem periodu... Pa nema, idu, ja mislim, koliko smo mi
to nešto razmatrali, iće četiri prijave, iće prva prijava, znači krivična prijava će ići tužilaštvo, je li tako? Iće prijava sektora unutrašnje kontrole, poslaćemo dopis, znači, u Udruženju novinara Srbije, jel to će biti... Udruženje novinara Srbije nije reagovalo na to, kako sam je shvatio. Pa nisu. Nisu reagovali. Nisu nešto preterano reagovali, da, ali ćemo poslati, znači, zahtjev da oni se izjasne po tom pitanju, jer ja sam njihov član. Jer to će biti u stvari karakterisano ne kao napad na građanja, nego kao napad na novinara, da. Znači, pritom su oni izbrisali kompletno moje ove dokaze, to je brisanje, znači, dokaza, to je krivično delo. I bit će, sad za četvrto što smo rekli, će biti obavišteno, Zaštitnik građana. Znači, sad ćemo njih u toku sledeće nedelje, mislim, od momenta ovog snimanja ove emisije, u toku sledeće nedelje ćemo sve to podneti tamo i da se to reguliše, da se pokrene to pitanje. Mislim, taj postupak će sad trajati, ali ja neću odustati, bukvalno do kraja ću ići ako bude trebalo i to je to. Jer mora da se shvati da takvi policajci, kao što su njih dvojica, tako korumpirani policajci, ne smeju da rade u policijskoj službi. Ne smeju. Ne smeju. Oni su tu da štite građane i da brane, znači, dobre građane od loših, a ne da oni izvršavaju naređenja od tamo nekog kome se ne sviđa zato što Bojan Savić ili Boško snimaju policiju u nelegalnim njihovim radnjama. Znači, mi živimo u nekoj, znači, totalno sredini koja nije zdrava i to mora da se menja. Boško, ne mnogo kasnije vi ste bili privedeni, da kažemo, od strane policije. Pa hajde negde vaš slučaj da približimo ljudima, čak zanimljivo u vašem slučaju što je policajac otišao i vratio se sa vašom slikom iz lične karte. Tako je, ja sam bio iznenađen, možda nisam znao šta se dešava. Ništa, došao sam, kao što znate moj rad, ja dođem ispred policijske stanice i radim spoljašnju kontrolu. Tako je, znači ja pogledam čisto što može da se vidi golim okom na javnom mestu. Znači, da li su im kola registrovana, gde je pojas vezan, da li nosi uniformu, da li ima svoje ime istaknuto, ako on traži meni moju ličnu kartu, dužan je po zakonu o policiji član 66 da mi kaže da se predstavi, znači na moj zahtev on je dužan da pokaže svoju značku i po članu 65 je dužan da mi kaže razlog zbog čega traži moju ličnu kartu, znači nije ovo Nemačka, da mi on sad traži ličnu kartu bez razloga, razumete? Znači, to on mora da ima neki razlog i ja moram biti upoznat sa tim razlogom. I ništa, došao sam ispred Rakovice, čak sam ja pristupio malo lepše, ja sam čak poneo neke zakone sa sobom, znači ištampao sam ceo zakon o policiji i došao sam, i sad obično ja krenem da snimam pa mi oni priđu. Ovaj put sam čak rešio da dođem i da se predstavim kao Boško Dimitrijević, došao sam da odradim spoljašnju kontrolu. Ja to kad sam uradio, policajac mi je samo odmahnuo rukom nešto i rekao kao idi ti dalje. I ja sam ga pitao, molim gospodine šta ste mi rekli, pošto nisam baš bio siguran da li mi je rekao kao ajde idi radi šta hoćeš ili idi odavde, mislim to mahanje rukom skroz je nekako neprikladno da policajac radi. Ja sam ga pitao, izvinite gospodine šta ste mi rekli, i onda se on setio nečega, krenuo da gleda na gore, krenuo mozak malo da mu radi i kao, kako se prezivate? Ja kažem Dimitrijević. I on tu klima glavom i kaže, aha, sačekajte ovde. Kad mi je rekao da sačekam tu, on mi je već dao neko naređenje. Ja sad imam pravo da znam ko mi je dao to, znači ko mi je to rekao, ko mi je to naredio. Kako je on krenuo, ja sam njega pitao da vidim njegovu značku. Rekao sam, da li mogu da vidim vašu značku? On se nije hteo da se okrene, nije to slušao, otišao do svoje kućice i ja nisam mogu da verujem. Znači, ja mislim da ono bio čak, nije bio ni A4 papir, ja mislim da je bio format A3. A3, da, veće od A4. A veće od A4, da, znači ono je bio A3 format, preko celog tog papira je bila slika iz moje lične karte i sad je ono to pokušavao da sakrije, kako je vetar duvao, ono se diglo malo, ja vidim da je to moja slika, sad meni ništa nije jasno, da sam ja na nekoj poternici. Ne znam šta se dešava, ali znam da nisam prekršio ni jedan zakon. Znači, to je najvažnije. I sad, meni je zanimljivo bilo da vidim šta će dalje da se desi. On ulazi u policijsku stanicu i vidi se da je on tu malo zbunjen. Znači, on ima moju sliku, ali ja mislim da nije bilo napisano na slici šta treba da se radi sa mnom. Znači, bila je samo moja slika, zašto je neko tu stavio, zbog čega, to još ne znamo. I on zove kolegu, Kastratović, da uđe, da pogledaju moju sliku i dok oni gledaju moju sliku, ja stojim ispred i kažem da, to sam ja. I oni kažu, uđite gospodine,
Ja kažem, meni se ne ulazi, ja stvarno mislim, i čim sam to rekao, oni su mene zgrabili. Kastratović me prvo zgrabio za jednu ruku, ovaj za drugu ruku, ja sam rekao šta radite, šta se dešava? Ništa, bez ikakvog objašnjenja. Znači, uvukli su me prvo i onda su me gurnuli u sobu neku gde je bio još jedan policajac. U stvari ne, nije bio niko tu. Nije bio niko, ja mislim. Nije bio niko, kako sam ušao i ja sad ne znam šta se dešava. I sad ja sam mislio da je to neka greška, znači ja čim sad zovem šefa, rekao zvaću ja šefa da dođe pa ćemo ispraviti ovu grešku. Znači oni, čak i da jesam nešto skrivio, uopšte nemaju prava da me tako zgrabe i da me samo gurnu u tu sobu. Znači treba da kažu, gospodine, zbog toga i toga. Kasnije se rekli, smatrate da ste oteti, faktički. Ja i jesam otet, da. Pa ništa, reću kasnije, znači šta se dešava sa tim. Ništa, oni su mene stavili u tu sobu, ja sam, i tu je krenulo odmah neko dranje na mene, i tako nekulturno nekako, ništa mi nisu rekli zbog čega sam ja tu, ja čak nisam njega mogao da razumem šta on priča. Znači, tako je pričao da ja nisam shvatio šta on govori. On je izašao i onda sam vidio tu neke policajce ispred ja sam rekao, možete da zovete šefa, a mene su upravo napali 2 policajca ispred vaše stanice, oni nisu znali šta da rade, samo su govorili, sačekajte tu. I ništa, u jednom trenutku dolazi još jedan policajac, čije je zaduženje bilo da on tu mene samo čuva. Ja kad sam ga pitao zbog čega sam ja ovde u stanici, on nije znao da mi kaže, rekao mi je samo, znači ja samo vas čuvam ovde, čuvam vas i vaše stvari. I ja sam rekao, dobro, znači nećete da me bijete. Ja sam mislio da će da me biju, u stvari u nekom trenutku. Mislim, ne plašim se ja toliko tih batina, ničega, nego mi samo nije jasno šta se dešava. Ja ga pitam šta, ćete da me bijete sada, pošto znam šta se desilo sa Bojanom. Ja sam mislio imaju neko naređenje, sada će malo da nas mlate, da nas uplaše. Da probaju da nas uplaše. Da, probaju da nas uplaše, naravno. Ja sam imao moju kameru tu koja ima Wi-Fi i odmah sam taj snimak poslao, dok imam vezu, poslao sam na nepoznatu lokaciju da bi sačuvao, zato što sam znao šta se desilo Bojanu, da će odmah tu da krene brisanje kamera. Da, izvadio sam moj telefon i na njemu sam pokrenuo snimanje. Znači, moj telefon nije snimao do tada, snimala je samo kamera. Dobro. I onda sam pokrenuo snimanje i spustio sam telefon. Dalje šta se dešava, ulazi neki čovek u civilu i on tu onako opušteno pokušava da priča sa mnom, kao pita me otprilike šta ja radim tu. Ja kažem, ja stvarno ne znam šta ja radim ovde. Možete vi da mi kažete, ja ga čak pitam, ko ste vi? Ja mislim da mi je on rekao da je on domar ili tako nešto. Domar ili tako nešto, kao nije mi rekao, on je u stvari inspektor. Na kraju mi je pokazao značku, on je inspektor, razumete? I sad njega su poslali valjda da on priča sa mnom. Rekao mi je, ja mislim da je domar, ili tako nešto nebitno, neki vratar, nešto tako mi je rekao. Da, nešto kao, nije policajac, nego, eto, ja mislim, meni je to mnogo glupo, naravno da je policajac, mislim, očigledno je. Ništa, on tu krene da priča sa mnom i ja mu objasnim celu situaciju. Znači, ja mu kažem, ja idem od stanice do stanice, radim tu spoljašnju kontrolu, radim sve po zakonu, ja stvarno ne znam zašto su me ovo dvoje zgrabili, rekao sam mu da su oni imali moju sliku, i ja sam njega pitao zašto me ovde, kaže ne znam ja zašto ste vi ovde i tako. I onda ušao šef smene. I sad ja sam imao neko blokče papira gde sam ja zapisivao imena policajaca s kime sam imao interakciju. Da, to se vidi na snimku. Da, znači, hoću da zapišem Kastratović, razumete, Ulazi šef smene i sad ja pitam svakoga ko uđe da mi se predstavi, da ja znam ko su ti ljudi i pošto više, mislim sad snimam na telefonu, ali sam siguran da će da mi izbrišu snimak. Nisam znao da li će ili neće i onda sam svaki slučaj zapisivao imena. Pitao sam njega kako se zove, nešto nije hteo baš da mi kaže, rekao mi je pročitaj na čičak traci, okej, ja sam pročitao i zapisao njegovo ime, da je on tu potpuno pobesnao. Krenuo se dere na mene, oteo mi je taj papir, znači uzeo je blokče, istrgnuo je taj papirić, zgužvao ga je, bacio u đubre, krenuo se dere na mene kako ja nemam prava da zapisujem njegovo ime. Kako je to njegova privatna stvar. Znači, ja ne verujem da... Njegovo ime je njegova privatna stvar? Njegova privatna stvar. Aha. I kako ja ne, i kako će on mene da tuži zbog toga, zato što sam ja zapisao njegovo ime.
Kao službenog lica, kao... Kao službenog lica, mislim, on je čak ispostavilo da se bio i šef smene, mislim, koliko sam ja razumeo, to će sve kasnije da se utvrdi, ali tada ja sam mislio da on šef smene, mislim, takav sam utisak imao. Dobro. Krenuo da se dere na mene i očekivao je neku reakciju od mene, mislim, probao je da me izazove. Ja mislim da im je to bilo taktika u tom trenutku, da on njegovim dranjem na mene podigne moj pritisak, da ja ustrajem da krenem se derem, da se možda pobijemo, da ja njega udarim, kamere sve snimaju, tako da bi oni mene uhvatili za napad na službeno lice ili nešto. Naravno, meni nije padalo na pamet. Ja kad sam video da taj čovek nema veze sa životom, a kamoli sa policijskim postupanjem, ja sam mu samo rekao, izvinite gospodine, ja više neću da pričam sa vama i to je to. Dobro. Oprema je... Oprema je stojala pored mene. Znači, na stolu, kamera je prebacivala snimke na nepoznatu lokaciju, telefon je bio okrenut, ne znam, gore ili tu, ja mislim da sam okrenuo kameru na gore, telefon je snimao, on može da snima zaključan, tako da telefon je bio zaključan i snima. Ja sam njega pitao zbog čega sam ja u stanici. I nisu htjeli da mi kažu, znaš ti vrlo dobro zašto si ti ovde, ja kažem, stvarno ne znam, gospodine. Ništa, oni su izašli i sad ostaje taj policajac koji je tu da čuva meni moje stvari. I ja njemu kažem, gospodine, vi ste meni rekli kad sam ja vas pitao zašto ste vi ovde, da vi ništa ne znate, vi ste tu da čuvate meni moje stvari. Kažem, upravo niste uspeli da sačuvate moje stvari. Znači, ovo je moja lična imovina. Da li to bilo papirić, da li to bio 1 dinar, da li to bilo 1000 evra. To nema veze. Znači, ovaj gospodin ovde, policajac, je upravo to uzeo, zgužvao i bacio u đubre, vi niste reagovali. On mi je odgovorio, da, u pravu ste, možete da me tužite. Tako je rekao. Znači, svaki njihov odgovor je, možete da me tužite ako mislite da ja nisam pravilno postupio, zato što vrlo dobro znaju da unutrašnja kontrola ne radi svoj posao. Da niko tamo u stvari ne radi svoj posao kako treba i da ja, i ako ga tužim unutrašnjoj kontroli, da će to biti samo moja reč protiv njegove ili što god i to će se ispegla i on će da prođe bez posledica. Ili su vam na kraju sačuvali opremu ili... Kako je vreme prolazilo, ulazili su posle razni policajci, ali kako je vreme prolazilo, bili su sve finiji i finiji prema meni. Koliko ste bili tamo? 3 sata u toj sobi i posle toga je došao jedan inspektor koji me odveo gore u kriminalističku, gde sam dao izveštaj, gde sam dao izjavu kao građanin. A ja u stvari, dobro, doći ćemo do tog trenutka. U tom slučaju, kad su oni ulazili u sobu, postajali su sve finiji i finiji. Znači, u nekom trenutku je čak ušao taj gospodin šef, što mi je zgužvao taj papirić. Sad ja ne znam da li oni imaju mikrofone tu ili šta se dešava, pošto dok sam ja pričao s tim policajcima, rekao sam mu to stvarno nije u redu. Znači, on je bacio moju ličnu imovinu u đubre, vi niste uspeli da me zaštitite, ako niste moju imovinu uspeli da zaštitite, kako ćete zaštititi mene? Da. Znači, to je pitanje. Da li su oni slušali ili šta, ja ne znam, ili su dolazili sebi i shvatili su da su pogrešili. U svakom slučaju, taj šef je u jednom trenutku ušao, ja mislim to je bilo posle sat i po, otprilike negde na pola vremena u toj sobi, je ušao šef, izvadio taj papirić iz đubreta, ispeglao ga i vratio mi ga. Ja ga onda pitam, gospodine, a sve vreme ja pitam zbog čega sam ja ovde, ja samo hoću da znam zbog čega. Pa i oni hoće da znaju. I oni bi da znaju zbog čega. U svakom slučaju, on meni kaže, pa znate vi zbog čega ste ovde? Odbili ste da pokažete ličnu kartu na zahtev službenog lica. Govorim, gospodine, mene niko nikad nije pitao da ja pokažem svoju ličnu kartu. Što se vidi na snimku? Vidi se na snimku, naravno. Da li su oni lagali? Da li je Kastratović njemu lagao, u stvari? Da li su oni to znali ili šta se dešava? Ja ne znam. U svakom slučaju, ja mu kažem, gospodine, to nije istina. Evo, imam snimak ovde, možemo da vidimo. Mene niko nije pitao ni u jednom trenutku. Znači, oni su mene pitali da ja uđem unutra. Ja sam to odbio, ja nemam potrebe da ulazim u policijsku stanicu naočito u doba korone. Ja stvarno ne znam što, ja bi da budem napolju. U svakom slučaju, on je rekao, ne, znači nisu mi presirali nikako, samo su rekli, ti si odbio da pokažeš ličnu kartu. Sam rekao, dobro, doći ćemo na kraj toga, ja stvarno nemam nikakve dalje izjave, znači kogod se nađe u takvoj situaciji, najbolje je da ćuti. Sve što ti više pričaš, to može samo da te dovodi u
samo može sve više i više se zapliče. Kako je došlo do toga da vas puste, kako su vas pustili, što je na kraju? Pa ništa, znači oni su tu mene držali 3 sata, onda je došao inspektor jedan koji me poveo gore u kriminalističku, gde mi je rekao da ja sad moram da dam izjavu. Ja u stvari nisam znao šta se dešava više. I bio sam malo i nervozan sa razlogom. I mislim, samo sam hteo da idem kući ili barem sam hteo da znam šta se dešava. Da li su oni mene uhapsili, koji sam ja to zakon prekršio. Znači, treba da imam pravo na advokata, ako hoće da me drže tu, treba da zovem nekoga, da kažem. U svakom slučaju, on kaže, on je bio opušten, on kao, Boško, dobro, ajde da vidimo, sad ti treba da mi kažeš šta se desilo. Ja sam mu rekao, ja neću ništa da pričam bez advokata. Znači, ja sa vama stvarno nemam šta više da pričam, vi samo mene lažete, ovi dole me lažu, drali su se na mene. I on meni kaže, Boško, nemoj da budeš takav, ako si takav, mora da ti oduzmem opremu. To mi je rekao. I sad, ja sam mislio, dobro, ajde da se smirim malo, znači, uopšte mi nije stalo da se ja izgubim moju opremu tu. I ja sam rekao, dobro, šta vam treba od mene? On mi je rekao, treba mi vaša izjava. Ja sam rekao, dobro, hajmo da krenemo, i onda on krenuo, u stvari krenuo da priča umesto mene, u stvari da me navodi kako ja treba da kažem. Znači, vi ste došli, kako ste došli do stanice? Kažem, kakve veze ima, kako se ja došao do stanice? Znači, događaj uopšte nema nikakve veze, a ste došli vašim privatnim kolima, peške ili autobusom. Cepelinom sam došao. Cepelinom, ja sam stvarno ne znam šta, i ja sam se zabrinuo za to što je rekao u startu, da, pošto kao nisam pristojan, mislim, skroz sam pristojan, samo sam rekao da neću da pričam sa njima bez advokata. To sam rekao, neću da dajem nikakve izjave. I kako je teklo dalje? Ništa, onda je, znači on me navodi tako, kako ste došli, ja stvarno, znaš. I sad, ja sam tu pogrešio, znači ja sam trebao da ostanem pri svome, ja ne dajem nikakve izjave, oduzimajte vi opremu, hapsite me što god, ja treba da zovem advokata, ali popustio sam. Rekao sam u nadi da neće da mi oduzme opremu, zato što je rekao, ako ne daš izjavu, iako to nema nikakvog smisla, oduzet ćemo ti opremu. Dobro, ja sam mu rekao, dobro, došao sam svojim privatnim kolima i onda sam objasnio ceo događaj, evo kao što sam i sad objasnio, gde je on tu u stvari pisao nekim svojim rečnikom i malo me on tu navodio kako sve to treba da izgleda. Znači, ono nisu bukvalne moje reči bile, ali dobro, događaj je takav bio. Samo izvini da te prekinem, ti ako vidiš da on radi kako ne treba i ako se tebi to ne sviđa, ti imaš pravo da odbiješ i kažeš neću to da potpišem, to nije moja izjava. Ja hoću da potpišem izjavu i to je to. I ne smeš da, kada tako policajci dođe, ne smeš da popuštaš. Ti se držiš svoje, ako si ispravan, držiš se svojeg po cenu, znači, života, bukvalno, i ne zanima te ništa što vam priča, znači, to je samo što se. Tako je, ne, tu si skroz u pravu, ali posle 3 sata držanja i posle pretnje da će, mislim, sve sam ja to znao. Ili su vam oduzeli opremu? Opremu su mi oduzeli. I na kraju ja kad sam dao izjavu... Uz obrazloženje? Nisu mi dali obrazloženje. Ništa. Ne, rekli su mi da su se... Samo da je oduzeto, oprema dali su mu, znači, samo šta mu je oduzeto i kao to ti je to. Da, ja sam rekao, kad je izjava bila završena, on je rekao, Boško, ipak ćemo morati da ti oduzmemo opremu i da vidimo šta imaš kod sebe. Ja sam imao kesu sa zakonom o policiji. Znači, išta posle ceo zakon o policiji, da bi mogao na licu mesta, kad mi oni kažu, na primer, kad njima kažem, izvinite gospodine, ali po članu 66, vi ste dužni na moj zahtev da mi pokažete vašu značku, iako ste u uniformi, da ja to mogu da mu pokažem, znači da više nema kolutanja očenja i smejanja, nego evo, piše tu crno na belo, pošto očigledno ne znaju zakon. Oduzeo mi je to, znači policija mi je oduzela zakon o policiji, to je toliko smešno da je... A oni treba prvi da izvade to i da tebe, znači, koriguju, ako ne mogu te koriguju da kažu izvinjavam se gospodine i to je to. Znači, molim vas, nemojte da me tužite. Što su jedan i drugi slučaj vremenski vrlo blizu jedan drugom. Tako je, to se desilo u razmaku, ja mislim, od 2 dana. 2 dana. Da. Tako je. Ništa, on je, znači imao sam kameru moju, imao sam telefon, imao sam i zakon o policiji. Ništa, rekli su sve to mora da ti oduzmemo, ništa, to su napisali, dali su mi papir gde su mi rekli, znači GH4, oduzet, telefon taj i taj, zakon o policiji, i imao sam još neke članove posebno, znači taj član 65 i 66 sam imao posebno ištampane da mogu da im dam. Da. Oduzet. I ništa, rekli su mi, ja sam ih pitao zbog čega mi oduzimate, oni su rekli, tako nam je naređeno, ko vam je naredio, nisu mi rekli.
Znači, kao nije sad to proizvoljno bilo od tog inspektora koji mi je oduzeo, rekao mu je da mu je neko tako rekao. Ja se izvinjam, evo, kad budeš završio ovo, ja ću objasniti zbog čega se to radi. Ja sam to evo, skoro sam gotov. Znači, ja sam pitao zbog čega, nisu htjeli da mi kažu. Mislim, nisu ni oni znali zbog čega. Ja iskreno, mislim, možda su i znali. Ali ja mislim da taj inspektor nije znao, samo je rekao tako mi je naređeno. Znači, ja moram da oduzmem sad vašu opremu, to ide na neko veštačenje. A jeste vi član nekog udruženja novinara? Nisam. Ja sam probao, ja sam pisao udruženju novinara pre jedno 6 meseci. Dobro. Rekao sam im da se bavim čime se bavim, poslao sam im linkove. U stvari, kad je bio onaj napad, kad je bio onaj ispred Savske, kad je bio onaj inspektor. Da. Kad je govorio ovo je stvarnost, ovo je realnost, ko si ti da mene snimaš. To ono kad ste vi rekli ja sam novinar, da, tada sam rekao da sam novinar, kao ko ste vi, ja sad ne znam šta da mu kažem, mislim, ja sam novinar u suštini, zato što ja i jesam novinar. Objasni za to, znači što se tiče novinara, ne mora da budeš zaposlen kao... Ali sam novinar, znači novinarstvo nije tvrda struka. Nije tvrda struka. Tako je, nije, ja ne moram da imam licencu, ne moram da imam školu, ne moram da imam ništa od toga. Ali ti imaš dokaz da već skoro 2 godine iznosiš informacije od javnog značaja. To se isto smatra kao istraživačko novinarstvo. Ti si po profesiji novinar, ne mora tebe da plaća neka kuća. Pa ne, ako me neko pita kao šta radim u tom trenutku, znači ja pravim izveštaj za javnost. Kako se zove čovek koji pravi izveštaj za javnost? Novinar. Novinar. Tako je. Logično skroz. Da, možda sam loš novinar, možda ne znam da se izrazim kako treba, ali sam novinar, razumete? Evo, u svakom slučaju, tada sam ja pisao udruženju, Novinar Srbije, i rekao sam im šta se desilo, poslao sam im mail. Poslao sam im i snimak i rekao sam im da je ovo napad na novinara, da to mogu slobodno da zavedu i pitao sam ih kako ja mogu da postanem njihov član. Odgovor nikad nisam dobio. Ne. Od UNC-a nikad nisam dobio odgovor. Ja mislim da sam pisao čak i par drugih tih zajednica novinarskih. Ne znam u udruženju novinara, UNC-u. Pisao sam, ja mislim i jednim i drugima. Ja mislim da sam 3 čak pisao i da mi niko nikad nije odgovorio, da. Teo sam samo da objasnim samo o čemu se radi. Prvo, ti jesi dobar novinar, zato što čim se to dešava što se dešava, znači da si dobar novinar. Znači, nalaziš neke elemente koji nisu kako treba, koji njima smetaju i zato žele da te zaustave, kao što žele i mene. A druga stvar, to što su tebi uzeli opremu, što su meni uzeli automobil, što su me hapsili, što su naređili, sve to što se nama dešava, to oni u stvari pokušavaju nas da opstruišu, razumeš, i da nas ometu u tome da mi obavljamo naše delatnosti, razumeš? Znači, tebi uzme kameru, on te na neki period onemogućuje ti je da radiš, razumeš? Malo te je zaustavio, razumeš? Kako sam čuo, 90 dana imaju pravo. Da, ako ne podignu optužnicu... Uopšte nije bitno, pričam ti princip. Znači, princip je taj, ovaj izveštava o tome kako ne radimo kako treba, mi smo naučili da radimo kako ne treba, još od slobe, nama se ne sviđa da mi moramo da služimo građanima, nego smo mi policajci koji treba, ne znam, da budu, ne znam, i sudija, i izvršitelji, sve žive na licu mesta, onda oni imaju te fazone kao što se desilo tebi i meni, da uzmu i da ti oduzmu, znači, opremu, da ti jednostavno oduzmu stvari da bi te usporili u radu. A kao oni to nazivaju kao u skladu sa zakonom. Nije u skladu sa zakonom. On ne može da ti se obrati, znači na taj način ko što ti se obratio, a ne nešto drugo da uradi, razumeš? To je ono što sam ja teo da kažem. I druga stvar, taj policajac, jedan od tih koji te tamo, kako se zove, unutra, sa brkovima što je bio sa naučarima, on je čovjek alkoholičar. Da, vidio sam, pisalo je u svojim komentarima. Sad ću ti ja reći, znači, saznao sam ja, sve sam se raspitao, znači on je alkoholičar koji je čovjek bio na Kosovu, ima neku šifru, ne znam, neku dijagnozu i oni njega tolerišu na poslu, razumiješ, on dolazi na posao pijan, donosi, znači, alkohol na posao, pije i njega su, eto, kao tolerišu ga na poslu i još su mu dali kalašnjikovu ruke da stoji na kapiji. Znači, šta on treba danas sutra nešto da flipne, nekog da ubije? Ko će posle da dokaže šta i kako je bilo? Znači, taj čovjek, koga on ubije gotovo, nema više. Ne, jasno se vidi. Zašto? Vidi, dokaz ne mogu, ali ajde da odemo sad kod njega da mu izvadimo krv i da vidimo koliko ima, znači, alkohola u krvi i to će sve biti jasno. To može svaki dan da se uradi kad god. Da, na snimku se jasno vidi da on nestručnu ruku od stimula. Ne, ovako, šta je problem? Problem je u sistemu. Ako čovjek ima problem, bio je na Kosovu, imao je nešto, doživeo nešto strašno, možda jeste, možda nije. Znači, čovjek ima problem, ukažite mu pomoć.
Ako treba pomoći. Znači, treba da se pomogne. Ne možeš da ga tolerišeš tako što će mu daješ posao i da od svoje plate, znači, kupuje alkohol da leči neke svoje strahove ili frustracije, nego treba da mu se ukaže pomoć. Ako ne može, neka se čovjek penzioniše da ne bude pod stresom, a ne da ga staviš na kapiju sa kalašnjikovim, znači, pod takvim stresom i u alkoholisanom stanju. I onda se desi to što se desi. Sad šta je problem u policiji? Jedan napravi problem, kolege koje su ili njegov nadređeni, neće ga pred nekim kome je pogrešio da ga iskritikuje i da kaže da se izvini, na primjer, nekome kome postupi, izvinjavamo se, nije postupio kako treba, nego uvek staju u zaštitu. I to je njihov problem, što štite one elemente koji nisu kako treba. Evo kao u njegovom slučaju štite tu dvojicu policajca koji su ga uhvatili, gde on sve da ga uhvati za ruku, nema nikakvog osnova za to. Kod mene, znači, još gore, 2 inspektora dolaze, znači, za prekršaj da kao hapse i to sve. Oni su trebali istog momenta budu suspendovani, sektor unutrašnje kontrole treba odmah da pokrene kompletnu, znači, istragu da vide zašto su oni našli tu i ko ih je zvao. Treba da zovu, znači, ispitivanje i jednog i drugog inspektora i tog Jakšića koji je poslao sve i da se vidi ako su oni po nečijem nalogu ili nekom prijatelj zamolio, idi tamo malo ovoga nešto, to odmah mora istog momenta da se rešava. Ne, oni sad rade svoje kao treba, ja ću otići bukvalno za neki dan u stanicu da vidim šta se dešava i bit će sigurno na svojim mestima i radit će kao da se ništa ne dešava. Pazi, znači, ja sam imao snimak na kameri, kad su mi oni rekli, nisi hteo da se predstaviš, ja sam im rekao, ja imam snimak na kameri, možete to vrlo lako da se proveri. Znači, oni ni u jednom trenutku nisu hteli da čuju šta imam da kažem. A kamoli da uzmu kameru, pogledaju, vide, da ja, znači... Čima se predstavljati da imaju sliku vašu, znaju... Ma, znaju, ja sam se čak i predstavio. Mislim da imaju vašu sliku po Ne, šta će oni, moju sliku im ne treba, znači čim me vide na 100 metara koliko policajaca kad prolazim svojim vozilom isto ne zaustavljaju uopšte. Niste se pojavljivali svojim likom? Dakle, oni su nekako došli do vašeg imena, prezimena, imali sliku vašu... Da, imali su, onu sliku koju su imali, to je slika iz moje lične karte. Ali vi čak nigde ni u svojim videomaterijalima ime, prezime, nigde niste... Da, znači oni su bespravno ulazili, došli su do te informacije. A to ti otprilike dođe kao da su te pratili? Ne, zato što ja ispred svake stanice im dam svoju ličnu kartu. Da. Znači ja njima dam ličnu kartu, ali oni, znači treba samo da provere i da mi vrate. A ne da šeruju, vidi se ispred Rakovice, ispred Bele kuće, kako se zove ta policijska stanica. U svom slučaju vidi se u pozadini kako jedan policajac slika moju ličnu kartu. Znači oni su čak, to je protiv zakona o... Pa jednostavno mi to što radimo, znači njima ne odgovara i oni gledaju na svaki način da nas zaustave, razumeš? To je prosto jednostavno, znači to policijski sistem koji treba da štiti građane, pa i nas, znači ja i ti, da je normalna država ne bi trebalo da postojimo uopšte. Treba se bavimo svojim nekim delatnostima, nekim svojim zadovoljstvima, znači ne, mi moramo se bavimo i toga ti iz revolta. Radite posao države. Bukvalno. Radite posao države. Bukvalno. Ima oni kojima je jako zanimljivo i koji smatraju da je vaša borba za ona priča sa romskom porodicom koja je Levijatan oduzeo pse povezana sa ovim slučajem koji ste imali sa policijom. Pa, to sad vidi, to sad će morati da utvrdi tužilaštvo. Mi smo podneli neke osnovne krivične elemente, znači, odnosno, podneli smo putem tužbe, ali tako, znači, iznali smo te neke osnovne krivične elemente po kojima teretimo, znači, i Levijatan, i inspektori, sve šta god bude bilo. A sada na tužilaštvo je dalje da taj slučaj otvara i da dalje, znači, to ispituje, ali tako. Znači, mi kažemo 2-3 stavke koje su osnovne, oni posle toga mora da utvrde dalje. Znači, u slučaju Levijatan, mi smo podali, znači, tu je evidentno, znači, razbojništvo, krivično delo razbojništvo i pokušaj protivpravnog lišavanja slobode, da su oni pretili da će odvesti maloletno dete 15 godina ako mu ne daju psa. Pa to ne da je za zatvor, nego to je trebalo odmah da budu uhapšeni i sve vreme su sad trebali da budu u pritvoru, znači u istražnom pritvoru dok se ne utvrdi šta je bilo. Znači, ti ako nekome kažeš, ja ću ti uzem dete, razumeš, ako mi ne daš psa, to je krivično delo ozbiljnog dela. Ništa se ne dešava i to je to. Sad umesto zatvor idu na izbore. Idu na izbore, sve kao kuli, to se. Mislim, dobro, naravno, na izborima neće proći, jer ih cela javnost ih bukvalno čereče gde god stignu po svim medijima i tako dalje, tako dalje. Ja u principu, ja kažem, i svima sam pričao, mene oni uopšte nisu zanimali kao organizacija. Ja sam shvatio još pre godinu i po dana ko su, šta su, sve što sam ih kao pratio, nešto ja sam to otpratio i mene uopšte nisu zanimali. Shvatio sam ko su i nisam teo uopšte se bavim njima. Ali u ovom slučaju su oni uzeli psa od nekoga koga ja poznajem.
Znači, drugo je kad oni objave neki, pa ja sad nagađam kome suze, šta suze, da li jeste, da li nije, pa ja mogu da nagađam i na tu foru su oni prolazili. U ovom slučaju znam čoveka i ne dozvoljavam da se tako ponašaju. Ja sam lepo zvao tog Pavleta na telefon, snimam razgovor, imam s njim i to ću da objavim. Pavle Mihali. Da, jeste, znači, pričao sam lepo sa njim, zvao sam ga i rekao, bukvalno na ti, druže, vrati psa, uzeli ste ga, vrate, znači, niste trebali da uzmete, ja znam dečka, kupio ga je, nije, kakve borbe, kakvi bakrači, ja znam čoveka, ne možeš to da pričaš. I on je tu nešto džiđili-miđili, neki jezik, žargon, nekog šatro, nekog šmekera. To je pre onog snimka u kojoj su bile dvoje. Pre onog snimka, da, ja sam ga zvao i lepo ga pitao da vrati psa, da ne pravimo, brate, problem. On je rekao na kraju, vrate, snimka, ja neću vratiti psa dok sam živ. Ja sam rekao, u redu, hvala ti na izdvojenom vremenu i snimio videoklip i tad je krenulo to sve što je krenulo. Pa su krenule pretnje, pa ovo, pa ono, pa je svašta kače tamo. Pa čak su oni u tom video snimku jasno širili rasizam time što su Rome sve nazivali belim medvedima. Tačno. Čak i bila neka jako odvratna rečenica, ako su vas naučili se razmnožavate sa 13 godina, da vas nauče psima da... To pokazuje, vidi, ne treba ti uopšte, znači, ništa da sad vršiš neku preteranu istragu protiv njih. Dovoljno da pogledaš te njihove videoklipove i naćeš u videoklipovima krivične elemente, a da ne pričamo dalje. Razumeš? I to pokazuje njihov, znači, nivo kulture i obrazovanja i toga svega. Znači, to pokazuje. Posle toga su radili, ja nisam se ni bavio njima, meni su ljudi stali, kažu, vidi šta ti kačio na story, video. Pa ne zanima. Da su kačili neke slike vaše? Kačili su sve i svašta, meni bilo to smešno, razumeš, to je na nivou nekog deteta. Jeste, podmićivo sam Božo, time što sam mu davao novac koje su građani uplaćivali u građansku patrolu, ja sam njemu davao da preživi dečko, jer ako on ima dovoljno hrabrosti da izađe sa mnom i da snimi protiv cele policije koja ga maltretira, onda ja imam za pravo da njemu da mu pomognem koliko mogu kod finansijski i još uvek mu pomaže. I ja sad, šta sad treba da kažem, šta sam sve uradio pa da ispadne ja sebe sad tu promovišem, nije tačno. Ja jednostavno izdvajam sredstva koje građani uplaćuju, ja nešto preusmeram koliko može tamo. Znači njemu se sad porodila žena, on je dečko od 18 godina koji nema posao, ima malo dete. I šta sad treba ja? Da kao se pravim blesav. Ovamo je, znači, došao, smogao snage da se snimi, da se eksponira faktički, a ja sad treba da ga završim. To je nešto kome je policija upala na jeste, i to je što je paradoksalno, znači, taj Boža, kome sam ja pomogao kod te policije, njegov mlađi brat, 15-godišnji Miloš, je dečko kome su uzeli psa ovi iz Leviatana. I tako sam ja u stvari saznao. To je sve tako povezano. Jeste, zato ja kažem uvijek, nemoj nikog nikada prevariš, nikad ne znaš, svet je mali, nikad ne znaš kada ćeš da naletiš nazad. Da. I tako da to se desilo. A što se tiče njih, oni su svašta pisali, ja sam to ignorisao, mene to nije zanimalo, to je bilo na nivou nekog deteta, nekog iskompleksiranog i to je to, tako se i završilo na kraju. Oni su napadali, bili na mom profilu, ovo ono, i na kraju su se smirili i to je to. Ali kažem ti, neće se izvući od toga, znači krivična prijava ide, dobit će po nekoliko stavki, jedino je sad tu problem kako će sud, da će sud biti korumpiran. Ako budu pored svih ovih... Verujete na tužilaštvo? Ne verujem. Ali ću mu podneti svakako, razumiješ, to sve i ja ću uraditi sve, za svaki slučaj koji je bio, da li sa inspektorima, da li sa Leviatanom. Šta god budem čuo, ja ću da iznesem u javnost i to će se čuti sve šta radiš, odnosno kako ne rade. Pa nek građani sami procene u kakvoj mi zemlji živimo i to je to. Šta je glavni problem policije danas? Glavni problem policije je zato što nemaju nikakvu kontrolu i edukaciju. Znači, oni samo znaju članove zakona po kome mogu da kazne građane. A članove zakona po kojima građani imaju svoja prava, to ne znaju. Tako i onda, znači, oni samo znaju, po tom članu ti si prešao van prekršajskog, to je tolika je kazna i to je to. Problem u svemu tome je što oni sad, policija služi vlasti da skupljaju pare od naroda. Znači, ti kad vidiš policajca koji meri brzinu, na primjer, na nekom putu da kažnjava, oni će biti uvek sakriveni negde na nekom najširem delu puta, gde je u stvari bezbedno da se ide malo preko brzine. Bravo. A kako se zove, na crnoj možda to hvati, da. Ne mogu da stoje tamo zato što su vidljivi tu, nemaju gde da se sakriju. Naprimjer, na raskrsnici nekoj, koja je crna tačka gde se stalno sudari dešavaju. To je samo dokaz da oni u stvari samo skupljaju pare od naroda, a u stvari nisu tu da spreče bilo šta. Oni mogu da stanu, znači znaju ovde se dešavaju sudari stalno, mogu tu da stoje, oni neće uspeti da kazne nikoga zato što će ljudi da ih vide. Ali kad ih ljudi vide, ljudi će da uspore. Razumete? Tako da će oni u stvari biti bezbedniji ljudi,
a policajci neće uspeti da uzmu pare. A ovako, kad se sakriju negde na otvorenom delu puta koji je najširi, gde ljudi se opuste malo i u stvari gde je najbezbednije da ti malo i prekoračiš brzinu, tu će da uzimaju pare. I sve se svodi na to. Ja moram samo se da nadovežem na tebe za to što kaže za radar. Ne znam da li si video po gradu, one stari znakovi još od pre 25 godina stoje, na primjer, imao si znakove na određenim deonicama puta gde piše radarska kontrola. Da. Razumeš? Znači, piše ti radarska kontrola i radarska kontrola je stvarno stajala na tim deonicama da bi uticali na bezbednost saobraćaja. Znači, radarska kontrola je treba tada nekada, u neka zdravija vremena, služila da poboljša bezbednost saobraćaja. Današnja radarska kontrola samo služi da poboljša budžet Republike Srbije. Znači, oni samo izađu, njega ne zanima, koliko puta mene su, naprimjer, zaustavili, napiše mi kaznu za pojas, ne proveri mi uopšte nalepnicu, meni nalepnica stoji iz 2017. godine. On to ne pogleda, a uzme napiše mi kaznu za pojas. On je, ovo isto moram da kažem, ranije je bilo, ne znam da li je sad tako, ali sam sa jednim policajcem koji me u penziji mi je rekao ovu informaciju. Znači, policajci su tada, kad je on radio, 75% plate primali fiksno, a 25% plate su kroz te neke varijabile, neke nagrade, kroz pisane kazne. Znači, ako ne napiše dovoljan broj kazne, on ne dobija svoju platu 25%. I oni su bili faktički naterani da pišu kazne. To je znači ucena policijskih službenika od strane sistema da pišu kazne da bi punili budžet. Znači, njima je privredna grana pisanje kazni. Zato sam ja rekao ljudima, nemojte da plaćate nikakve kazne, pa da vidimo kako će sud koji je onako sav rastoren, da vidimo kako će se sa tolikim brojem neplaćenih kazni da se obračuna. A mi ćemo se svi udružiti po sistemu svi za jednog, jedan za sve. Kome dođu na kuću, doći ćemo svi, pa ćemo da vidimo šta će onda da se dešava. Dok se malo ne normalizuje stanje. I vi, Boško i Bojan, osim što radite tu ulogu države da kontrolišete policiju i tako dalje, imate tu pedagošku ulogu na ljude, gde ljude, da kažemo, objašnjavate im zakone, obrazujete ljude. To je ono što bi država trebala da radi, jer primarna uloga zakona bi trebala, da kažemo, da kontroliše ljudi sve to, ali idemo pedagošku ulogu, da ljudi ne ponavljaju, da kažemo, stvari koje su zabranjene. Tako je, mislim, ja imam tu neka 2-3 člana koja su osnovna i sad ja pokušavam samo to da izguram pa da možemo da idemo dalje. Razumete, znači, najosnovnija stvar je da ako vi tražite policajcu njegovu značku na uvid, da je on pokaže, ja ne znam zašto je kriju, to je javni dokument. Uopšte ne razumem zašto neće sa ponosom da je pokažu. Evo, ja sam taj policajac. Treba da budu ponosni što mislim. Pa ne radi kako treba. Očigledno ne radi kako treba. Očigledno se plaše nečega. Očigledno tu je nešto trulo, razumete? Zbog toga on neće, on se plaši da pokaže. Znači, koliko policajaca, i ako mi pokažu i ovako samo i zatvore. Znači, ne, ja treba, zamisli ja da njima pokažem svoju ličnu kartu ovako. Da, i kao, eto, ili još gore, da ištampa moje ime ovde i da kažem, evo ti ovde moje ime, razumeš? Na čičak, traci ili šta god. Napišem flomasterom ovde Boško Dimitrijević, kao šta ćete lična karta, evo ovde mi piše ime. Razumete? Znači, koliko lažnih policajaca je bilo do sada? Mislim, to se stalno dešava. A dešava se upravo zbog toga, zato što narod ne zna kako da prepozna pravo policajca. Znači, treba da pogleda njegovo ime, njegov broj, i to treba isto da mu se složi u službenoj značci. Znači, treba da se pogleda dovoljno dugo, da se pročita njegovo ime, da se pogleda njegova slika, da se pročita taj broj i svaki građanin bi trebalo to isto da zapiše. Znači, ima svako pravo, sada imamo telefone, ima svako pravo i da slika tu službenu značku. Ali oni to neće da dozvole. Znači, oni neće da nam dozvole naša prava. Znači, ja treba da znam kome je startovao sada. Ako ja treba da imam neku tužbu, ako nešto nije u redu posle, znači, treba da znam na koga ću da se tužim. A pošto oni ne znaju, nisu sigurni da li rade po zakonu većinom vremena, onda se on plaši da pokaže svoju značku, zato što možda će nešto da bude, možda znaš da me ne bi tužio. I znaš šta je još isto problem? Kad ti ne da ovu službenu legitimaciju, ti kad podnesiš prijavu, ne znaš protiv koga, nego podnosiš protiv NN lica, a oni kažu mi ne znamo ko je to. Kažu nisu nam radile kamere. Znači, jednostavno, toliko je sistem, znači, policijski, tako je napravljen, tako bahato i tako svesno i namerno ne rade svoj posao kako treba, da ti kao građan nemaš nikakva prava. Mi smo robovi, a policija to održava, znači, taj red. Sad ovako, i moram i ovo da kažem isto, nisu svi, ja stojim iza toga, znači, svojom glavom ako treba. Znači, nisu svi. Taj koji neće da ti pokaže legitimaciju, taj je mutan.
Ja sam imao slučaje kad sam vozio, znači ja kažem snimam, no, nema problema nikakvi, ali uopšte ga ne zanima što ti snimaš. Njemu je super, još pogotovo kad vidi mene i on je čist, snimi me, da se vidi da sam okej. Tačno, znači on će vidjeti, jer on zna, ja ću objaviti to. Ako je loše, objavit ću, ali ako je dobro, objavit ću. Ja on ako bude radio svoj posao kako treba, pa će se vidjeti. Oni su javni službenici na javnom mjestu. Tačno. Javnost ima pravo da zna kako i na koga troši svoje pare. Razumete? Znači mi imamo svako pravo, ne samo Bojan ili ja, znači svi imamo, to ja hoću da kažem građanima, znači svi imamo pravo, prođeš pored policijske stanice, pogledaj da li su im kola registrovane. Ponovi još jedan put zakon po kome, znači, evo, ponovi, znači, neka znaju i njihovi gledalci da znaju koji je zakon po kome građani mogu da vrše kontrolu spoljašnju. Dobro, znači, ovako, znači, zakon o policiji važi za policiju. S tim, taj zakon, ta spoljašnja kontrola, to je član 221 zakona o policiji, stav 1.5, kaže da je spoljašnja kontrola građani i javnost, između ostalog. Ali zakon po kome mi smemo da snimamo, to je zakon o pristupu javnim informacijama. Informacijama od javnog značaja. Od javnog značaja, da. Znači, to je pristup informacijama od javnog značaja. Znači, taj zakon važi za nas. Zakon o policiji važi za policiju i to im samo govori da ako ja nešto to radim, snimam ili tražim neku nepravilnost, da ja imam prava to i da on mora da to uzme u obzir. Znači, taj zakon važi za njega. A zakon koji važi za nas, zakon o pristupu informacijama od javnog značaja, nam daje za pravo da mi to snimimo. Znači, javni službenik na javnom mestu apsolutno ne može da se krije. Nije on tajni. Znači, i to imamo krivični zakonik, član 144 i 145, koji se bavi neovlašćenim snimanjem. Uslov da bi to delo bilo ostvareno potrebno je osetno zadiranje u nečiji privatni život. Policajce, službenog lica, koga god. Bilo koga. Taj zakon se odnosi na privatna mesta i na špijuniranje, u stvari, od strane policije prema narodu. Tako da se taj zakon odnosi da kad si ti kući, da niko ne sme da te snima u tvojoj kući, u svojim prostorijama. I ako te snima. Meni, na primjer, stalno odzvanja telefon, stalno mi se prazni baterija, oni neće to upotrebiti kao dokaz, ali koriste da naprave tvoj psihološki profil, šta radiš, šta voliš, gde se krećeš, da bi mogli lakše da te, na primjer, negde, ajde da kažemo, navataju, razumeš, kao što se desilo sa mnom ili to se, znači oni prate, vide koji je tvoj obrazac ponašanja i onda na osnovu toga mogu da ti doskoče, razumeš. Mislim, pazi čime se bavi policija koja bi trebalo da se bavi kriminalom, kriminalcima, kakvim potencijalnim ubicama, oni se bave ljudima koji otkrivaju kako oni ne rade kako treba. Na taj način protiv zakona. Znači njima je data, samo da kažemo, znači njima je data oprema da rade, znači, stvari koje treba da rade, ne oni tu opremu koriste protiv nas, koji smo evidentno čisti. I očigledno, na primjer, evo sad ovaj slučaj kako je upao lik sa puškom u kafić i izašao. Oni su njega našli na osnovu snimaka kamera. Nadzorne kamera, razumete? Znači, oni hoće da koriste te snimke, ali ne daju da mi njih snimamo. Pa da. A te nadzorne kamere, znači isti zakon kao što ja koristim. Znači, na javnom mestu javni službenik sme da se snima. U stvari, na javnom mestu bilo ko sme da se snima. Sad problem je gde ćeš ti to da objaviš. Zato što YouTube, na primjer, ima svoje pravila. Ali, na primjer, na Dnevniku, koliko ste puta videli, pričaju o prognozi vremena, snime Adu, ulice, gomila ljudi, decu, razumete? Znači, to je čak nema veze, i deca smeju da snimaju, znači, svi ljudi koji su na javnom mestu smeju da snimaju. Sad, problem je samo gde će to da se objavi. Što YouTube ima svoje pravila, na primjer, on neće da se objavljuju deca ili šta znam, ako... Nisu samo gdje lica i to. Različite mrežima i različite. Ono što sam zaboravio malo pre spomenem, vama je auto bio išaran sprejom. Mislite li da je to povezano sa vašim radom, sa... Očigledno jeste, zato što čim sam ja izašao javno, to se desilo 2 dana posle toga, to se desilo za 1. maj, znači kad je bio policijski čas. Sad, stvarno, smešno je da tvrdim da je to policija uradila, čisto onako kako je auto izgledao i šta je bilo išarano na njemu i na koji način. Ali mislim da su to deca nekog policajca ili čak ovi koji idu
ovi SNS-ovi što idu i pale baklje, možda su prolazili tu, da možda im je dato naređenje da se to odradi. Ja stvarno ne znam. Mene je mnogo začudilo kad sam to video, pošto do sada stvarno nisam... To je bilo za vreme policijskog časa. Za vreme policijskog časa. Da, i treba napomenuti da tvoj auto nije bilo koji auto, nego old-timer Ford iz 71. godine. Prepoznatljiv je. I moj auto se vidi u mojim prvim klipovima, znači prvi klip, evo kako sam ja sve počeo ovo da radim. Ja sam došao ispred zgrade Bigza i parkirao se na parking Bigzov. Da bi se parkirao tamo treba da se pređe trotoar i šine. Kao što treba, na primjer, na Dorćolu da se pređu i trotoar i šine nekad da bi se došlo do parking mesta obeleženog. Ja sam to uradio, a odmah pored imao hotel koji isto, znači svi gosti hotela prelaze preko šina i trotoara da bi ušli u hotel, oni sede tu i kažnjavaju nas koji smo došli tu da se parkiramo ispred Bigza. Ja sam njih pitao, znači čak se nisam ni bunio, ajde dobijam kaznu sada. Ja njega pitam, izvinite, kako ja sledeći put da se parkiram ovde? Naravno, to sam sve snimao, to im je smetalo, oni su pokušavali da mi kažu da ne sam da snimam i tako dalje. Dok u jednom trenutku, kad sam ja pitao jednog policajca, kao, izvinite, kako ja da se parkiram ovde, to se čak vidi na snimku, zove se Beogradska policija, prvi deo, pošto ima 2 dela. On me uhvatio za ruku i pokušao da mi otme fotoaparat. Znači, uhvatio me za ruku i krenuo da mi zavrće ruku. Ja sam onda mislio, super, imam sve snimljeno, sad ću da ga tužim unutrašnjoj kontroli, pošto on to ne sme da radi. Pitanje je da li smeju da pišu te kazne tu. Unutrašnja kontrola, naravno, ništa nije uradila. Bila je ta sednica, sad ne znam kako se to zove, sednica unutrašnje kontrole. Da, ima tročlana komisija. Ima komisija, da. U svakom slučaju, ja sam tamo pokazao taj snimak, a policajac je izveo svoju izjavu koja je bila lažna, gde piše da me nije ni pipnuo, još je probao da mi napakuje da sam ja psovao državu i predsednika. To im je standardno. To je, mislim, stvarno ja... Kako veze ima i da jest? Nema, ali kao da me, ne znam, kao da me opiše, zato što su oni ogranak vlasti, razumete? Da li to bila ova vlast ili bivša vlast, oni su uvek radili za vlast, a ne za narod. I u tome je ceo problem. Znači, oni ne treba da imaju nikakve veze sa vlašću. Znači, oni su tamo to hteli da napišu da bi mene nekako nacrnili, nemam pojma. U svom slučaju, ja kad sam pokazao snimak, ko mi on uvrće ruku, a ovde stoji, evo stoji, snimak stoji tu, njegova izjava stoji tu, piše napisao da me nije ni pipnuo, na sednici oni meni govore, oni uzimaju tu izjavu, njegovu lažnu, kao validnu, a meni govore, pa ti si njega iznervirao, nisi trebao da ga snime, kao kako nisam trebao da ga snimam, šta se on nervira što ga ja snimam, razumete, dok on piše meni kaznu, a ovima bogatašima pored neće da piše kaznu. Prvo, kako sme službeno lice se nervira, pa on je dužan da bude pojačano smiren. Čak i kad se građani, na primjer, kada su građani revoltirani, kada psuju, on je taj koji treba da smiri situaciju do krajnje granice, pa ako baš ne može, onda treba da primeni opet u skladu sa zakonom, znači da li silu ili šta god, opet ne može ni tu silu primeni kako treba, znači hapšenje, zna se kako se, znači sve se zna kako se vrši. Kako može policajac da se iznervira što ga snima? To je vam pamet. To je zato što policajci ne znaju da ja smem da ga snimam. Pa ne znaju. Evo, kao onaj inspektor iz Presavske. Znači, ko si ti da mene snimaš? Ja mu kažem, gospodine, vi ste na javnom mestu. Znači, ja smem da snimam bilo koga na javnom mestu. Ma, ne smeš mene. Ja mu kažem, gospodine, vi još kršite zakon, parkirate se tu službenim kolima, a pritom, ne znam ako ste gledali, mislim, malo video posle toga, u stvari to je ceo taj događaj, gde kad su policajci izašli, oni su već bili kod mene, ja sam im dao ličnu kartu, isto je prošlo onako, kažete mi zbog čega, oni su mi rekli, šta ja znam, pokažali su mi službenu legitimaciju, sve je to prošlo okej. Čak ovo, svaki put kad izvede značku, tu pare izlaze iz nje, meni to stvarno nije jasno, to su obično po 1000-2, nikad nije po 200-100 dinara. Taj policajac, taj inspektor je bio tu i krenuo da mi priča, da, ali ovde se uskoro pravi bulevar, ovo kao, ja kažem, dobro, kad se napravi, super, ali ovo je dalje zelena površina. A on je rekao, tu će biti bulevar, pa kao mogu se... Da, kao tu, uskoro će tu biti radovi, tako da zaboravite, ovo više neće biti, mislim, lagao je ovo i sad, i dan danas, je zelena površina. U tom trenutku ja sam njega, kao i što sve ljude pitam, izvinite, ko ste vi, da li ste vi policajac, pošto je bio u civilu? On je rekao, ne, nisam. I otišao. Da bi posle sat vremena on došao
u policijskim kolima, izlazi, ide na mene, ja sam se stvarno bio zbunio. Znači, on mi je, pre sat vremena mi je on rekao da nije policajac i sad se odjednom pojavljuje u policijskim kolima i ide pravo na mene, znači, ja sam mislio da će da me udari, da će da me napadne. I onda, ne znam, vidi se na snimku, ja idem unazad, on ide unapred, vi mene napadate, kao ne, ja te ne napadam. I onda ja stojim i on se meni nabija skroz u lice, mi se nabija i krene se dere na mene. Jeste nakon tog snimka stupili vi u kontakt, ja mislim? Da, onda ja sam Bojan napisao, dečko, ako ti treba pomoć. Dečko, ako ti treba pomoć, javi se, pošto da. Ako se ne varam, inspektor. Nešto je bilo na kraju. Ne, na kraju je on zvao, ove iz policije, ne znam u stvari koga je zvao, kaže, ajde dođite vamo da proverimo ovog novinara, da vidimo da li je novinar. Kaže da je novinar, da li je novinar. Da. I kad su mu ovi rekli, pusti čoveka na miru i što god, on samo priča i kao popišan odlazi dalje, bez ikakve reči. Ništa, nema. Kao da se ništa nije ni desilo. Ja sam njega tužio, znači on me hvatao za ruku i vukao me u policijsku stanicu. I to se vidi na snimku. Tužim ga unutrašnjoj kontroli. Unutrašnja kontrola odluči da je on postupio sve kako treba. Znači tu meni, znači svaki put, ja kad probam da rešim kroz te kanale koji bi trebali da rešim. Zakonske kanale. Zakonske kanale, razumete? Znači, postoji unutrašnji policajac se dere na mene, zabranjuje mi, to je protivpravno naređenje, to je kršenje pravila službe, razumete? Znači, ne smemo meni da zabrani nešto što je zakonito. Jeste slažete vi sa Boškom da je policija ogranak vlasti? Da. Pa i policija i uopšte sudstvo i sve radi prema građanima po sistemu pošteno mu sudite pa da ga streljamo. To je to. Nema, evo, znači on je čovjek podnosio, ja sam podnosio. Meni je, ja kad sam, na primjer, imao taj prvi snimak koji je izašao iz 2018. godine za vreme onih protesta za gorivo. Da, snimak koji sam ja objavio s kojim se ja izašao, kažemo, iz anonimnosti i tako dalje. Znači ja sam to podao unutrašnjoj kontroli, ja sam otišao. I sad tako tročlana komisija, 2 žene i sedi taj predsjedavajući koji je kao glavni i kaže, slušaj, da ti kažem ovako, evo tim rečima, ja ću da napišem da on nije kriv. Jer vidim, nikome nije zvao iz njegove stanice, njega su tamo pustili niz vodu, ali ja neću da on dečko kao sa platom od 43-45 hiljada kao da strada, ja ću da napišem da nije kriv, a ti vidi šta ćeš. Znači, meni to kaže, znači, čovjek koji je kao predsjedavajući unutrašnje kontrole kaže mi da će svesno i namjerno da napiše da nije kriv, iako je evidentno da jeste. I šta mi onda da pričamo dalje o unutrašnje kontrole? Znači, šta mi sad treba da uradimo? Treba da uzmemo da nosimo oružje i kad mi se približi sa tim pogledom kao što dva ova inspektora da ja izvodim pištolj da ih izupucavam. Pa bolje, brate, znači da ih poubijam nego da meni buše bubne opne, da me prebijaju i tako dalje. Šta da radimo mi više građani ovdje? Šta da radimo? Vas dvojica ste, kako bi rekao, ne osjećate se bezbedno više ovdje? Ne, mislim, vidi... Vi sa svojim radom, one koji bi trebalo da vas štite... Tačno. Da se mi razumemo. Treba da nas pohvale sa našim radom. Samo moment, znači, ko da te pohvali? Pa ne, ja kažem, trebalo. Koga kontrolišeš, koji... Znači, mi smo našli ljude koji nepravilno rade svoj posao. I umjesto da kažu, bravo, momci, ne znam kako nam je prošlo ovo inspektor... Građani ti kažu bravo, ali oni ti neće reći, jer njih kontroliš. A druga stvar, samo što sam htio da kažem. Znači, mi se ne osjećamo bezbedno, ali to ne znači da se plašimo. To je ogromna razlika. Ja neću stati šta god da se dešava. Što više oni budu gurali, ja ću više da guram. Hoće da me ubiju, nije nikakav problem. Onda će se boriti sa duhom. Za njih ću uvijek da budem crni bombarder, razumeš? Virus u njihovom infosistemu, razumeš? Znači, to je ogromna razlika, neće nas uplašiti. Ali, znači, građani Srbije žive u nekom, ne znam, rezervatu. U rezervatu, u nekom akvarijumu, ribice koje plivaju, ima neko ko hrani, vrate, to sve i doviđenje. Šta god hoćeš da uradiš mimo onoga što se očekuje od tebe. Znači da životariš i da radiš i da na kraju mjeseca ovako vadiš po dinar, 2, znači sve računa da poplaćaš i kad kažeš, sad sam sve poplaćao, sad sam miran, to je život. To nije život. To je životarenje, mi smo se pretvorili u digitron. Ja tako neću da živim. Mene više plaši da živim takav život nego da ga dam u borbi da ga promenim, razumeš? I uopšte me ne zanima više, ne mogu ni da rade šta god hoće. Ja ću nastaviti da radim ovo i on je isto to rekao i ja sam isto rekao, znači dokle god budemo mogli da guramo dok sam na nogama. Mene su mnogi ljudi molili da prestanem to da radim. Podršku iz mog okruženja ja nikako nisam imao. Znači ja... Porodice, prijatelje? Najmanje. Porodice nisam ni rekao, ja ne sam da im kažem. Porodica ne zna, sad ovo će polako, saznaće polako, porodici ne smem da kažem.
Prijateljima isto, znači samo odabranim prijateljima sam rekao i oni su bili u fazonu isto, stvarno... Ti si lud, ono. Lud, znači nemoj to da radiš, to ti ne treba u životu. Ali ja sam se osjećao, evo, isto kao Bojan, ja se ne osjećam živim onda, ja se osjećam... Znači, naročito kad sam ja probao tim pravnim putevima prvo to da rešim, kad sam video dokle to ide, znači, ja uopšte ne mogu da stanem isto. Što kaže, ubite me, ali stvarno... Pa da. To što se tiče prijatelja, samo to ću dobiti, da ispada mi sad pljujemo prijatelj, nije to. Nego, znaš kako kad te neko zna dugi niz godina i sad ti si odjednom počeo se baviš reći, on ti gleda kao, vrate, šta ti si ti flipno, razumeš? I ne gledate objektivno kao kad, na primjer, gledaju građani sa strane koji ne znaju, vidi, građani koji ne znaju tvoju prošlost, nego gledaju ono čime se baviš. Ono što radiš tog momenta, to je ono što je značajno. Znači, i on prema tome donosi sud da li je to ispravno i nije. On ne zna šta sam ja radio pre 15-20 godina, ali tako? Ovi prijatelji znaju, roditelji isto gledaju, oni su te podigli od malena i sad jednom misle, vidi ovo moje dete je poludilo, vidi šta radi ludak, razumeš? A i ne shvataju neke stvari. Moji su tek sad počeli da shvataju neke stvari. Plaše se naravno za bezbednost, ja kažem, i da mi se desi, nemojte da imate vi nikakve probleme s tima, ja sam to rešio tako i to je to. Nemoj uopšte da mislite, sad ne znam ni ja šta. Jeste se plašite da u nekom momentu kada bude trebalo neka policijska pomoć nekom vašem bližnjem da neće reagovati, da? Pa neću ni reagovati. Mislim, reagovat će ono kao nešto, kao i sad šturo, gledat će da to ne urade kako treba, ko što i sad isto rade i to je to. Ali koliko se mi plašimo njih i oni se plaše nas toliko. Znaju oni da ćemo mi to da snimimo i da objavimo i oni će naravno reagovati. Ne plaše se nas. Ne plaše se nas. Plaše se javnosti, zato što je, znači, Srbija je kompletno polivena benzinom. To je samo neko da upali šibicu i gotovo je sve. Znači, ako se nekom desi ko je, ono, mali jedan delić koji se boli za neku istinu, ako mu se nešto desi, bit će evidentno da onda ovi nisu u pravu. I šta će onda da rade? Oni će se boriti sa cijelim narodom koga pokušavaju da pokore. Pa meni kad su kola išarali, ja sam se pitao da li idem u policiju ili ne. Ali naravno, treba da odem u policiju da dobijem barem taj papir da... Ja sam ti rekao, bio idi odmah prijavi. Zvao sam njega, zvao sam advokata, šta da radim? Rekli su, idi u policiju, idi to prijavi i što ima smisla. Razumete, nisam imao mišljenja da nama ne treba policija. Policija je stup države, ali zna se kako mora da radi. Ali treba nam policija koja će da radi pošteno. Razumete, ne da se krije, da krije službenu značku, da nam ne da naša prava, razumete? Da stoji na otvorenom putu gde je najbezbednije da se prekrši brzina i tu da uzimaju kazne, a na crnim tačkama... Da pune budžet. Tako je. I naravno neće snimiti nekog ko ima auto od 50-60 hiljada evra, nego će snimiti nekog nesrećnika od 1000-1500 evra, znači kome će... Kao što smo mogli da vidimo slike po gradu, onako, besnih kola koji stoje. Tačno, sa parkiranim svuda niko ništa. Eto, ispred Bigza, na primjer, kako je sve počelo. Oni pišu nama kazne, nama jadnicima, a ovaj hotel pored, gde su sve bogataši, razumete, oni prelaze i šine i trotoar bez problema. Znači, ja mu još govorim, evo dok sedimo tu, dobro, ajde piše, ali vidi njega, znači i njemu, znači meni ništa nije jasno. Ja kad ga pitam, kako ja da se parkiram tu, on nije bio u stanju da mi kaže. Njegov jedini odgovor je nasilje. Eto, isto i sad kad se pogleda u mojim komentarima i Bojanovim komentarima, znači, ti ljudi koji misle da mi ne radimo kako treba, da mi ne radimo pravi posao, njihov jedini odgovor je nasilje. E, vidjet ćete vi kad vas interventno premlati. Idi snima interventno. Idi, dobit ćete, dobar šamar tebi treba, razumete? Znači, nemaju nikakav argument. No, to su botovi, to nisu normalni ljudi. Ne, ali kažem... Jako mali broj organskih ludaka, ovo ostalo su sve botovi. Ne postoji argument. Bili li neke pretnje na mrežama? Ja sam dobio pretnje smrću... Jeste predavali to u visokotehnološkoj? Nisam, zato što mi izađe, oni to obrišu odmah. Znači, meni izbađe notifikacija i u suštini ja bi to trebao da uzmem screenshot u tom momentu. Notifikacija mi izađe, ja kad kliknem na tu notifikaciju, taj komentar više ne postoji. Aha. I onda kad se vrati na notifikacije, i ta notifikacija je nastala. A moguće da su oni to automatski. Samo vidite i onda obrišu da... Tako je, oni napišu i obrišu. Razumete? I onda nema dokaza, ali imao sam pretnje smrću, ali pazi, te pretnje smrću i pretnje batinama me ne brinu zbog toga, zato što svako ko hoće da me ubije ili da me prebije, sigurno neće to prvo da napiše.
Razumete, znači to su očigledno samo pretnje. Da, ovi što rade, oni rade iz mraka, rade znači, na podmukao način kao što su ovi došli i to je to. I neće kaže sad ću da te ja čekam te ispred kuće da te prevatim. Da, neće javno da napišu. Ti koji pričaju, to je boranija. Pričaju, da. Jeste promenili možda kao način života, da kao ne znam, ne idete kroz mračne ulice uveče, da... Pa dobro, naravno razmišljaš, ne može ti sad da se ponašaš kao što je bilo isto i to sve, znači sad ja neću pričam kako i šta, ali da, vodim računa, znači pogotovo znači ove što se svega toga tiče. Pošto je jedan drugi novinar, nažalost u Srbiji je danas postala takva, da kažemo, novinarska scena da i kod novinara postoji taj strah i da vidimo stalno da se i novinarima preti, pa smo imali kuće novinaru i tako dalje. Mene sad zanima kako je onda moguće da u celom tom jeku svih tih napada na slobodno misleće novinare, niko nije reagovao, osim možda Nove S i tako dalje, nije reagovao baš na vaš slučaj, da nije to toliko bilo prošireno, da? Pa ja znam da svi mediji ovi koji su bili nisu hteli da objave slučaj da su mene policajci prebili samo zato što sam vozio neregistrovan auto. Jer bi onda ispalo da oni sad podržavaju tu priču kao sa neregistracijom. Da je bio registrovan auto, oni bi svi to preneli. Ali pošto nije bio registrovan, nisu hteli da prenesu. To znam iz pouzdanih izvora. Dobro, vi imate pravo na građansku neposlušnost. Naravno da imam, ali baš zbog toga što je građanska neposlušnost, nijedan medij neće da podržava. Jer tako direktno podržava građansku neposlušnost. Ako on objavi Bojan Savić prebijen zašto je vozio neregistrovan auto, svi će to čuti. Onda bolje stavi to ispod tepiha. Znači, nemamo objektivno novinarstvo ovde. Imamo ovako alternativne medije kao što su vaši i ostali. Imaju manje uticaja, ali zato, znači, njih više ljudi, slobodnih ljudi gleda. Da. Znači, to se u stvari misle da imaju manje uticaj, nije tačno. Nego imaju veći uticaj baš zbog toga što se iznosi istina. Ovde može se čuje ovako, što se kaže, low budget produkciji, to se, ali svaka revolucija je low budget, znači ono, čim vidiš da se nešto sija, da je u medijima, pa čak i da najviše pljuje vlast i to sve, taj je njihov. Da. Ne znam, meni su mediji, na primjer, koristili moje snimke ono kad sam snimio da privatno obezbeđenje čuva MUP. Dobro. Onda je to bilo i na N1 i razne novine su te prenele koristići moje snimke i moje slike, u stvari, screenshotove sa YouTube-a, bilo je čak i na Među nama, pričali su o tome, koristili su moje snimke, ali kad se desio, na primjer, napad na Kola ili napad na mene, to nisu ništa objavili. Niko ništa. Da, jer bi njemu bi pružili podršku. Znači, o tome se radi. Njemu bi pružili podršku. Ovako, kad je on objavio snimak, nije se video na snimku, da se video likom na snimku, ne bi ni to objavili. Nego on je objavio snimak i oni su samo pustili, izdali saopštenje zato što su skrenuli sa njega na neki treći slučaj, tako, znači policija i to privatno obezbeđenje. Nije on u pitanju. A kad je on u pitanju i kad sam ja u pitanju, ništa. Evo, na primjer, u slučaju, to mora sam doći na njegov slučaj, u mom slučaju, kada sam ja objavio videoklip protiv Leviatana, koji su posle oni iz Leviatana prijavili, kao da sam ja ukrao, ali ja sam ga vratio, jer sam ja podneo kontratužbu. YouTube je tražio od njih da podnesu rok od 10 dana, da podnesu dokaz da su oni podneli tužbu protiv mene, što oni naravno nisu radili, da nemaju dokaze, i YouTube je vratio nas za taj snimak i skinuo mi onaj strajk što su mi stavili. Eto, na primjer, meni je u policijskoj stanici Stari grad policajac, inspektor, priznao da je gledao moj taj videoklip i da je na osnovu videoklipa utvrdio da postoje elementi za krivično gonjenje grupe Leviatan. I oni sami po službenoj dužnosti otišli, pokupili ove mladiće, znači Rome, i doveli ih da daju izjavu u svojstvu oštećenih, da bi bili zaštićeni od svega toga. Znači, naši videoklipovi imaju uticaja, ali zbog toga što su mediji takvi kakvi jesu, znači biraju kad se šta dešava. I to je ono, znači mi smo u stvari u mraku, znači medijski mrak, demokratski mrak, sve mrak totalni, mi smo jednostavno robovi, to je to. Rekao sam malo pre, kada živiš i plaćaš račune i ćutiš, sve je super, čim malo podigneš glavu, odmah hoće da te saseku i to je to. Su možda kontaktirali neke političke stranke, pokreti za neku stranku? Mene? Da. Ne. Niko? Pa kako, znaju oni 100% da nema šanse da me kupe. Što bi me kontaktirali uopšte? Šta da sam ja nešto malo labilan, da se kao što su ovi ostali svi neki patriote što su se busali, pa sad se vide da su u koalicijama i tako dalje, oni da se vide da sam ja takav zalibljen, me da sad hoćeš malo da ti ovo pa to. Kod mene se vidi da mene to ne zanima, mene bre novac ne zanima. Hoću bre da bude pravedno sve. Ne zanima me pare. I ovo što sam isto rekao za policiju, isto to da, znači policajac, da je sreće, to bi trebalo da bude
jedan čovjek koji bi bio, znači, fakultetski obrazovan, jedan mlad čovjek sposoban fizički, mentalno, znači, zdrav u glavi, da ima znanje jednog pravnika, kada izađe na ulicu da mu je podjednako bitno da izvadi pištolj, da puca na kriminalca koji će da ugrozi neko život i da se popne na drvo da spasi neku mačkicu, znači, potpuno je svejedno. Policajac treba bude takav da svako želi s njim da se slika, da s njim jednostavno, da bude ponos. A šta su ovi? Znači, pola njih imaju srednje škole i to sve, znači ne znaju ništa. Samo znaju strahom da trguju. Samo znaju strahom, jer tako su naučeni. Njima je došao šef i kaže, dođi ti pokaže. Kaže mu sad da izvadi iz džepova i on se sam pretresu. Neću da izvadim ništa iz džepova, vodite mu stanicu, dajte mi zapisnik po kom osnovu ste mene priveli i pretresli, a ja ću posle vas protiv vas da podnesem prijavu. I kao što kažeš kaže snimaj ovo interventno, znači oni uvijek imaju te fore. Ja snimim saobraćajce, kaže snimaj ovog, ja snimim ovo, kaže snimaj interventno, ja snimim interventno, sad će kažu snimaj žandarmeriju, pa će na kraju kaže idi snimaj ministra, idi snimaj, ne znam, svemirce, razumeš, mislim, koga briga za njihovo mišljenje, to se nisam otišao da ja sad prelazim neku igricu i to sve. Ja snimam one koji ne rade kako treba. Kako se iščupamo iz tog braka? Kako se iščupamo? Da. Pa to je u glavama naroda. Šta vi mislite? Ja isto mislim, znači to treba da se poradi na edukaciji naroda. Znači narod treba da zna svoje prava i samim tim će onda i policija polako da shvati. Mislim, treba i policija, znači treba edukacija i naroda i policije. To je upravo što Bojan i ja radimo. Znači, mi edukujemo i narod i policiju u isto vreme kako treba da se ponaša. Sad, nadamo se, mislim, i da se iščupaju iz kandže političara. Znači, trebaju da rade za narod, ali to policija treba sama da odluči. Ali oni to ne mogu da urade zato što ih ovi drže. Neće oni to nikad uraditi. Evo, banalan primjer, u stvari nije banalan, ja mislim da je baš dobar primjer. Kako se zove, vlast gradi jeftine stanove za bezbednjake, između ostalog i za policajce. Dobro. Tu se tačno vidi na kojoj su lestvici policajci, a gde su doktori i prosvetari, na primjer. Ja mislim da nam je država dovoljno sigurna i da nema terorizma ovde, a da u stvari ima manjak lekara. Znači, država treba, umjesto da gradi lekarima i učiteljima jeftine stanove... Treba svima podjednako. Treba svima podjednako. Svi su oni isti. Ali oni grade bezbednjacima, tako da oni njih kupuju u neku ruku. Eto, to hoću da objasnim. Znači, oni kažu, vi radite onako kako mi vama kažemo, dobit ćete jeftine stanove. A to je zbog toga, zato što vlasti trebaju svaki policajac da bi opstao na vlasti. Ako dođe do nečega, znači njima treba gomila policije. Ako se cela vlast upadne u neku bolest, njima treba samo jedan lekar da ih izleči. Razumete? Znači, ne treba im vojska lekara vlasti da bi oni bili izlečeni. Treba im jedan, dovoljno da ide od jedan, ako ti radi, to je gotovo. Razumete? A ako ih neko napadne, ako to što kaže Bojan, plane sve, znači njima treba svaki policajac da bi oni ostali zaštiti. Njima trebaju ne pametni, nego poslušni. Poslušni, upravo to. Poltroni. Da mu kaže idi tamo i onda ne postavlja uopšte pitanje zbog čega ide, nego ide da se bori protiv svog naroda. I onda imaš apsurd da ovi sede u foteljama i baš ih briga, a na ulici imaš svog komšiju koji je policajac i izađeš ti na ulicu, znači isti ste. Isto ti plaćaš račune, isto on plaća račune, isto plaća registraciju, ti isto, a bijete se, a zbog čega? Zašto oni tamo sedi i rekao kao idi. Sad vidimo u Crnoj Gori. Bravo. Nikad to ne mogu da shvatim taj mentalitet da ne možeš da kažeš, brate, pa ja to neću više da idem protiv svog naroda. Kako je da izađem sutra na ulicu, neko me vidi, kaže vidi go išao tamo tuko narod. Meni to nikad neće biti jasno. Šta oni misle? Oni misle da je egzistencija što ima status M, značku i kako se zove, odnosno P, policija, i što ima kao protekciju to sve. Pa sutra kad bude otišao u penziju, znači zaboravit će ga u roku 2 godine, morat će da živi isto kao i svi ostali građani. To oni to ne shvataju. Ja znam, imam par ljudi koji su u penziji, policajci, znači dok su bili, sve super kao kolega, kako otišao u penziju više, ne za rezu dolaze nove generacije koje ne zanimaju ti stari. Jeste imali dodira sa nekada komunalnom policijom, danas komunalnom milicijom? Jer je bilo dosta priča i o njihovom bahatom ponašanju. Da. Cimanju ljudi koji žive od toga što prodaju lubenice ili na ulici i tako dalje. Vidi, oni imaju svoje delatnosti, ovi policajci svoje, poenta je samo da se piše što veći broj kazni da bi se punio budžet. Priča o snimanju policije je započela, koliko se sjećam, kada je komunalna policija krenula
da legitimiše ljude po gradskom prevozu koji nemaju kartice. Da. Tako je, dali su onda izjavu, načelnik komunalne policije dao izjavu da će da tuži zato što je taj snimao. I dao je izjavu da je ilegalno snimanje komunalne policije. Da je on prekršio neki zakon. I onda posle toga su izašli pravnici i rekli, sad čekajte, ne, nije on prekršio nikakav zakon. On ima pravo puno to da radi. U suštini da, pravo ste, tako je sve počeo. Vi vaš auto vozite neregistrovan. I vozit ću ga dok god se ne budu... Advokat vaš je rekao da to nije falsifikovanje tablice, nego to što su oni izrekli. Karton koji stoji na mestu. Jes, to je obaveštenje, ja sam obavestio, kada dolazi na policajca, ja ga obaveštavam da sam neregistrovan. Da. I nije nikakav problem, ako je on smiren, kulturan, neka napiše kaznu, ja ću njemu se zahvaliti lepo što je bio kulturan i što mi je napisao kaznu, ja ću tu kaznu da pocepam i da bacim, da pokažem ljudima da treba da se bave građanskom neposlušnosti, je li tako? Znači, neću da plaćam za kadeta 86. godište, koga volim zato što mi je moj dobar prijatelj to poklonio, pritom je u top stanju, ništa mu ne fali, neću za njega plaćam 42.000 registraciju. Ne pada mi na pamet da ja plaćam neke ateste za plin i tako dalje, neke gluposti. Znači, to neću raditi. Neću da plaćam za motor koji ću uskoro i motor, ću početi vozim veliki motor neregistrovan i za njih sam uradio kockaste tablice neregistrovan. Neću za njega da plaćam 25-6 hiljada, na primjer za 91. godište motora 600 kubika. Neću, zato što motocikl i bicikl s motorom u mnogome doprinose saobraćaj. Znači, manje oštećuju asfalt, manje troše, manje su bučni, prave manju gužvu, manje potrošnje goriva, tako samim tim i štedi se gorivo i to sve. Znači, sve to bi trebalo da podstiče ljude, oni rokaju cene kao da je to neki hiperluksus. Da. I pritom, znači, čovjek plati 25-6 hiljada da bi vozio 3-4-5 meseci, ako ima sreće, znači da bi vozio to vozilo. Vi ste potpuno racionalno pobudili tome jer smo imali slučajeve ljudi koji su palili svoje kola. Jeste, to je bilo totalno pogrešno, to što su radili ljudi kad sam vidio da pale automobile, ja nikad u životu svoj auto ne bi zapalio. Ne, samo ću da ga vozim. Ja sam svojim registracijama koje sam plaćao godinama do sad se pretplatio na još narednih 10 godina da vozim automobile. Kada uporedim koliko se u inostranstvu plaća registracije u odnosu na platu i kod nas, pa ja sam se pretplatio na narednih 10 godina i vozit ću ga neregistrovan. Da. I tu nema diskusije, bre, nema šanse. Oni su meni skinuli te kao objave koje sam napravio u obliku tablica, ali nisu tablice. Zna se šta je tablica od aluminijuma, od reflektujući materijala, na njoj piše registarski oznak. Meni piše prosto jednostavno nalepljeno neregistrovan, obaveštenje. I oni sad hoće da mi stave da je to kao delo posebno falsifikovanja, razumeš, ali to će pasti u vodu, to sve. To je i ometanje službenog lica i to će pasti u vodu i onda ćemo mi krenuti u kontranapad, pa će tražiti oštetu isto države i tako dalje, i tako dalje. Sad ćemo mi da se igramo sa njima. To je ono što sam ja uvijek pričao svakom policajcu. Ti ćeš samo da se igraš par sati, ja ću to narednih 7 meseci do godinu dana. Ako hoćeš to, nikakav problem, ja sam se za to rodio. Da. Eto, to je. Planirate li neko okrupljavanje nekog tima koji bi se borio? Imamo mi već tim iza nas, što bi morali svi da se prikažu. Bojan Savić i Boško nisu samo Bojan Savić i Boško, nego iza ima ljudi koji podržavaju tu priču tiho iz mraka, što se kaže. Tako da nismo sami. A što mislite da nema više ljudi koji, eto, pošto se i tapšu svaka čast na tome što vodiš neregistrovan, sve je to super, ali onda plati to i... Strah, nemaju hrabrosti ili nemaju još uvijek nekoga ko bi im rekao ajde za mnom i tako dalje. Još uvijek je to sve onako klimavo i tako dalje i tako dalje. Ja ne želim nikog da pozivam na ulice bez preke potrebe i to sve, mada bi mogu i sad već da pozovem ljude, verujem da bi dosta ljudi izašao, ali nije to cilj. Ajmo bre da rešimo problem da ne bismo pravili na ulici brate gluposti. Znači, kao što smo bilo za Leviatan, zovem ga i vrati psa, nemoj da pravimo problem, on kaže neću, kažem dobro, evo sad ćemo da rešimo i onda ispala frka. Tako sad i ovo, ja sad još uvijek pokušavam da objasnim, ajmo da rešimo problem pre nego što ispadne veliki problem. Eto, to je to. Hvala vam dvojice na ovom intervjuu, mislim da smo ljudima bliže približili sva vaše dešavanje i vaš rad koji ste imali u proteklom periodu. Ono što je jako bitno da se spomene, vas dvojica imate svoje poslove, imate stvari od kojih živite, ali ovo je ono nešto da kažemo humano, plemenito, altruistički, čime se bavite zarad dobrobite nacije i imamo ljude, stvarno još tih nekih primjera, ljudi koji se bore
protiv ustavne preregistracije oružja i tako dalje. Dobro, ja sam moram sad da ti ispravim tu, pošto sad od kako je krenulo sve ovo, meni su, sad ne znam za njega, vjerojatno bi trebalo i njemu isto da stižu malo više donacije, to sve ljudi bi trebalo više da mu uplaćuju, ali što se mene tiče, meni sada stižu dovoljno donacija da ja mogu da budem sad samostalno, mogu sve svoje privatne poslove da stavim sa strane, da se bavim samo isključivo građanskom patrolom, tako da u to ime mogu da kažem građanima da će biti zadovoljni svojim investicijama. Rekli si mi nešto pre snimanja da će napraviti neke nove tablice. Ja sam ih već napravio i sad ću snimiti videoklip u roku od par dana gde će biti ta rekonstrukcija hapšenja i ja ću i reći dok oni veštače moje stare objave, ja ću, evo, uradio sam ove novi, sad ću da vozim i dodat ću još jedno vozilo u moj vozni park, to će biti taj veliki Kawasaki 600 kubika na kome će me viđati sad uskoro po gradu. Ko će se vi pridružiti akciji na registru? Pa vidjet ćemo još. Kad istekne registracija, on je registrovao. Ja sam i dalje registrovan, ali dobro, imam ja neki svoje razloga zbog čega. Važno je da svako na svoj način... Da smo mi udruženi, razumete, da. A što se tiče mene, ja u suštini, ja sam se bavio fotografijom i videom. Posla nije bilo zbog korone, zbog čega, i zbog zime. Znači, još od prošle godine nisam našao posao. Donacije isto meni nešto tako malo slabo idu, mada ja nisam neki koji sad kao traži tu, kao da molim za neke donacije. Tako da sam ja ovde negde na ivici... Ljudi su te pitali, rekli su ti otvori PayPal i to je to. Ljudi su meni rekli, Tačno. Ljudi su tako su i mene isto. Da, osjećali su potrebu da mi daju i svaka čast, hvala im na tome. Ja u suštini, bez toga što su mi dali, ne bi mogao da kupim i nov telefon, čak i račun za telefon, nisam mogao da platim, sad sam uspeo. Kiriju isto, kuburim sa time, posla nema, mislim, ja sam negde tu na ivici da odem u neku tuđu zemlju, da idem da radim u neki rudnik, pošto... I preživeo. Da bi preživeo, tako je. Znači, ja, živim sam trenutno, plaćam svoju kiriju i sve to, tako da... Moram samo ovo da kažem isto što se tiče toga, evo što kaže za donacije, ima dve vrste ljudi, jedni pitaju, možete vi da kažete koliko ste dobili para ili ako imate višak da uplatite neku, ne znam, dobrotvornu organizaciju pa navedu neku prvi put sam čuo u životu, to su ti, znači, koji kao pitaju, a ima drugi tip ljudi koji uplati ozbiljan novac, sad neću pričam ko je, znači nema smisla, ali uplati ozbiljni novac, naprimjer meni na PayPal i na PayPalu ima tamo kao neka kao pozdravna poruka, meni čovjek uplati novac i napiše smrt fašizmu, sloboda narodu. I tu je sve jasno. Ja nemam njemu šta da se pravdam. On je sve video, sve zna i očekuje da nestanem. Ja ne smijem nikog da razočaram. Ni ja, ni on. Da. Eto, to je to. Hvala vam još jednom na intervju, drago mi je što smo imali priliku da ovde ovako u studiju da razgovaramo nakon cele vanredne situacije i svega toga. Hvala vama što ste nas pozvali. Hvala vam, dragi gledalci, što ste odgledali ovaj intervju do kraja. Nadam se da mi je bilo zanimljivo, a mi se vidimo, obavezno ostavite subscribe na kanal i kliknite na zvonce da bi bili blagovremeno obavešteni o narednim epizodama emisije Naši dani na kanalu Centar. Također možete pogledati moj kanal Zdrava generacije, gde možda nekad malo redovnije, da kažemo, ovde razmak na nedelju dana, tamo kad ćemo nekad i možda na 2-3 dana neke emisije. To je bilo to što ću ovog intervjua, vidimo se nekom naravno. Doviđenja!